Posle zamene vodovodne mreže početkom godine u ulici Kraljevića Marka u ponedeljak je počela potpuna rekonstrukcija ove ulice. Radove izvodi firma Aleksandar Panić iz sela Gnjilan, a vrednost radova je 15,5 miliona dinara. Rok za završetak radova je 60 dana. Što se tiče samih radova, skinuta je prethodna asfaltna podloga u celosti. Vrši se naravno iskop materijala, novi tampon, novi ivičnjaci i na kraju će uslediti asfaltiranje, dva sloja asfalta će biti ukupne debljine 10 cm i uredit će se i trotoari, bit će postavljen behaton, tako da očekujemo da ta saobraćajnica koja je imala velikih problema sa funkcionisanjem pešačkog saobraćaja zbog toga što su pešaci bili prinuđeni da se kreću kolovozom, da bude sada konačno rešena i da dobijemo jednu modernu saobraćajnicu. Ulica će biti zatvarana u zavisnosti od dinamike radova i angažovanja teške mehanizacije. U skladu sa privremenim saobraćajnim projektom koji je izvođač obezbedio. Naravno, kada su teške mašine na potezu, onda će biti i obustava. Kada krene ugradnja ivičnjaka i postavljanje behatona, vjerovatno će biti omogućen barem u jednom smeru prolaz vozila, tako da biće povremeno obustave i molimo naravno sve građane za strpljenje jer ćemo zaista dobiti jednu funkcionalnu i bezbednu saobraćajnicu nakon završetka radova. Osim ove, uređuju se i Svetogorska i ulica Gradešnički put. Uređenje ovih ulica finansirano je iz programa redovnog održavanja.